nije. Koje je moje mišljenje? Bili smo nedavno u Guči. I primetio sam veliku razliku. Guči ti seljani Guči jednostavno vole i hoće da dobiju pomoć van Guči, da sarađuju sa širim svetom. Ono što mi se čini sa Borkom, još uvek da Borac nekako, a i opština Barajevo, kao da ljubomorno čuvaju ovu stvar, kao da će to neko da im sa strane uzme. Pa, to su stranački interesi. Ja konkretno mogu da kažem, jer se razvija jedno selo Vranić, na primjer, odakle je već treći mandat predstavnica opštine, a zapostavlja se nešto što je istorijska činjenica. Nešto što sam ja u arhivu u Austriji našao da piše za Prvu poštu i potpis knjeza Sime koji je stigao, koji ljudi rade na tome. Ali stvar je i vas iz Borka, budem iskren. Pa ne možemo mi. Nemojte, ne, svako svoje može. Ja što sam mogao, ja sam Mikael doveo u Borak. Ono što je, znači, ako Borak hoće, ja sam namjerno poklonio juče knjigu zadnji put. Znam, bio sam tada prisutan. Što budete Guče. Ali evo primjera radi. U bilo gde u svetu, neko ko bi obnovio zgradu od svojih para, oni bi negde stavili taj znak, taj je to obnovio. To sam upravo rekao i za vladu Srbije. To bi isto značilo. Svaka vlada. Čekajte, neće vam niko dati. Dok vi ne stavite ovde tamo, evo moja žena kaže, a što damo još? A ne, ja se slažem... Kad bi tu bilo, evo pogledajte, pogledajte jevrejsku sinagogu tamo. Obnovio tamo neka porodica Vajs, obnovila je ta vrata na ulazu u dvorište, piše porodica Vajs je obnovila ova vrata. Prema tome, drugo, nekad je tu stajala unutra, makar je stojalo Dom dijaspore, to je skinuto. U pozornom govoru u kome nisi prisustvovao nije spomenuta reč dijaspora. Reč nije spomenuta. Prema tome, pa je, pa u tome jeste što, znači vi imate, ali što kaže Wagner, mi ćemo usvojiti nekog drugog. Ako vi nećete, ako s vama gadi dijaspora, sa svojim milijardama, mi ćemo nekog drugog. Pa jeste suština, ja vam sad to kažem vrlo određeno. Znači, ovo treba da postane ono što je nekad bilo jajce za staru Jugoslaviju. Ovdje treba bude dan države, kad se osnuje vlada. I premijer Dačić to danas nije shvatio. Dobro, on je danas otišao u Moskvu. Ja idem u Brisel, pratim s vas. Ja vam kažem iskreno, za mene je to najžalosnije, pošto sam potomak, imam staru kuću, da vam pokažem sliku, mogu da odem kući. I kako sam izgledao, pogledajte ovo knjeza Simu Markovića, sad ću da vam pokažem svoju sliku. Obišao sam, nije to za kamere,